Dobro jutro Vanja, dobro jutro poštovani gledalci. Da, mi smo ispred javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i ovog jutra razgovaram sa direktorom Zoranom Nikolićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, epidemija koronavirusa imala je posledice po poslovanje velikih kompanija i malih privrednika, preduzetnika, pa se to odrazilo i na javna preduzeća. Kakva je situacija u Vodovodu, kakav je bilans sada na kraju godine? Pa ako govorimo o zdravstvenom bilansu, ajde najpred, nažalost, krećemo od te činjenice. Nije tako strašno, imamo dve osobe kod kojih je registrovana korona, ali imamo još 8 osoba koje su zbog kontakta potencijalnog praktično u samoizolaciji ili odsustvu s posla. Naravno da nam to remeti čitav proces rada i na neki način smo odlučili da praktično od danas smanjimo ili prekinemo sve investicije, što je možda i logično, jer smo mi praktično naš plan koji je bio za 2020. godinu već ispunili. Znači, epidemiološka situacija nije strašna, ali radi neke preventive imamo radnike koji su odsutni i ja se nadam da će oni opet veoma brzo biti s nama. Kažete da je ispunjen plan ove godine za investicije uloženo oko 45 miliona dinara, ako se ne varam, to je poslednji podatak koji imamo, koji smo dobili u razgovoru sa vama. Koje su to najvažnije investicije koje su realizovane ove godine, kao i uvek tu je zamena vodovodne kanalizacione mreže? Tako je, znači kad se podvuče crta, 2020. godina, radilo se negde oko 3 km vodovodne mreže smo zamenili u gradu, radilo se ulicama Miđarska, Jastrebačka, Krajaka, Ratarska, Milutina Velimirovića, Milovana Glišića, Dalmatinska ulica. Znači, evo, kao što vidite, dosta ulica smo uspeli da ove godine uradimo, iako smo izgubili 2 meseca u 2020. godini. I naravno, posvetili smo pažnju i selima, znači nekde oko 2 km vodovodne mreže je zamenjeno u selima, govorim za dva sela, pre svega za selo Krupac, znači 1000 metara glavne mreže, nekde oko 1600 metara sa priključnim vodovima i u selu Izvor gde se paralelno sa izgradnjom kanalizacije menjala i vodovodna mreža. Nastavili smo naravno da radimo i kanalizaciju u selu Izvor i ove godine smo tamo bili aktivni, nadamo se sledeće godine će taj posao biti potpuno završen. I to su, čini mi se, dve ili tri stvari koje smo mi imali u 2020. godini. Kada se sve to skupi, na kraju dobijemo investiciju u iznosu od 45 miliona dinara. Ono što je takođe važno je da se ove godine i počelo sa prvim pripremnim aktivnostima na izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, tako će i Pirot biti jedan od prvih gradova koji će dobiti ovo postrojenje, a ta investicija vredna je oko 15 miliona evra, dakle radit će se na tom i naredne godine. Upravo tako, dosta pričamo o tome, došli smo do nečega što se zove studija izvodljivosti, nažalost čak i prezentacija koja je već trebala da bude ovde u Pirotu još uvek kasni, verovatno predstavnici konsultantskih firmi izbjegavaju zbog epidemije svaki kontakt, pa ćemo verovatno još malo sačekati, ali ono što pouzdano znamo za Pirot, govorim samo za Pirot, studija izvodljivosti je gotova. Ovo govorim zato što ima još nekoliko gradova koji su u ovoj priči. Ono što smo već više puta rekli, očekujemo tokom 2021. godine izrada projektne dokumentacije, raspisivanje tendera, izbor izvođača radova i najverovatnije početkom 2022. godine da se krene sa radovima. Ja se nadam da jedna ovako velika investicija, možda to i nije preveliko dugo za sve ove pripremne radove, a pre toga naravno što se tiče lokalne samouprave obezbeđenje placa, odnosno prostor gde će to postrojenje biti. Da li je napravljen plan investicije za narednu godinu? Vi svoje planove usklađujete sa javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Koje su to ključne lokacije gde će se raditi narednoj godini? Naš plan za 2021. je gotov, predat će 1. decembra, to je zakonska obaveza, a delimično je usklađen, kažem delimično, jer direkcija još uvijek nema potpuni spisak ulica koje će asfaltirati. Ono što smo uskladili, to su nekoliko ulica, odnosno možda svega dve ili tri. Svakako direkcija može da bude aktivna u selu Izvor gde smo mi dobar deo našeg posla što se vodovode i kanalizacije završili, pa jednostavno prazan je prostor za asfaltiranje i uređenje sela. Revolucionarnih sindikata je ulica koja će se raditi, Đure Jakšića, to su dve ulice koje za sada znamo i verovatno Njegoševa, znači eto, dve ili tri ulice za sad smo definisali. Verovatno ćemo tokom januara, kada bude još malo mirnije, da definišemo i ostale ulice. Sve ono što direkcija bude planirala da asfaltira, mi ćemo pre toga naravno izvršiti zamenu u vodovodnoj mreži. Kao što sam rekao, u selima ćemo svakako biti aktivni. Ono što smo možda propustili u ovoj godini, to je zamena vodovodne mreže u selu Gnjilan. Znači, jednostavno to nismo stigli,
ali mislim da to selo zaslužuje da u jednom delu gde imamo česte kvarove jednostavno moramo da zamenimo vodovnu mrežu. Pored toga, verovatno ćemo još raditi u selima Sopot i Petrovac. Znači, opet planiramo najmanje 2 km zamene vodovodne mreže u selima. Kada govorimo o našim planovima, bar kada je u pitanju naše javno preduzeće, oni ne mogu da budu baš potpuno tačni, jer jednostavno tokom godine iskrsu neki problemi ili neki prioriteti gde moramo da uskočimo i da možda do nekle promenimo plan. Ali evo, govorimo o onome što za sada stoji na papiru. I naravno, pomenuto selo Izvor, završetak kanalizacije. Ono što stoji i ove godine je stajalo i što stoji u našem planu za sledeću godinu, to je opet izvesna suma od nekih možda 3 miliona dinara za daljinsko očitavanje. Znači, počeli smo sa nečim što je sasvim savremeno, što je daje velike prednosti kada je brzina i pouzdanost očitavanja vodomera u pitanju, pa ćemo tu priču nastaviti i jednostavno to nam pruža mnoge tehničke mogućnosti za razne analize, za brzo čitanje, da svi pravovremeno dobijaju račune. Još jedna stavka koja je nova za 2021. godinu je izrada projektne dokumentacije. Jedan deo sume je predviđen za izradu studije izvodljivosti, znači već smo pominjali fabriku za pitku vodu ili rekonstrukciju crpne stanice Berlovac. Tamo želimo da uradimo solarne panele i da napravimo sada i dodatnu uštedu kada je u pitanju električna energija. Tako da su sada evo to neke nove stvari koje do sada nismo imali u našim planovima, ali se nadamo da sve to možemo da ostvarimo za sledeću godinu. Koji je to planirani budžet za sve ove investicije? On će biti nešto manji nego što je to običajno, nego što smo mi navikli kada je vodovod u pitanju. Negde oko 40 miliona dinara je u pitanju. Išli smo oprezno u planiranju za sledeću godinu, jer jednostavno ne znamo šta će se dešavati pre svega sa epidemijom. Ja se nadam da ćemo možda biti u situaciji da radimo rebalans plana, ali najviše i da te investicije povećamo. Ono što je opšte poznato je da vodovod ima visoku stopu naplate, a kakva je situacija u ovoj godini? Uglavnom je ta stopa oko 100%. Kako je to bilo u ovoj godini? Ono što je bilo običajno za vodovod godinama unazad, to je 95, 6, 7%, imali smo prošle godine 102%, znači stvarno fantastične cifre. Mislim da ćemo i tu imati ove godine nešto manje. Ako to bude nekih 92%, bit ćemo zadovoljni. Znači, jednostavno ovo što smo možda na početku razgovora rekli, čini mi se da nam je koronavirus donelo dosta problema i da je ostavilo traga kako na zdravlje ljudi, na neke naše navike i ponašanje, očigledno i na naplatu, na naše investicione aktivnosti, ali se nadamo da ćemo sve to zajedno da prevaziđemo. Još samo da kažemo koliko je vodovoda u selima, u sistemu vodovoda, odnosno o kojima brine vodovod i kanalizacija i da li će biti preuzimanja, kako se to kaže, nekih novih sela? Da, 21. selo, 22. na čekanju staničenje, gde smo mi već uradili deo posla, zamenili vodomere, urađene su šahte, urađena tehnička priprema, još malo tehnike i oko hlorinsanja moramo da uradimo i da to selo jednostavno stavimo i zvanično potpis. Ono na neki način već skoro da jeste u našem sistemu, jer već uveliko sarađujemo više od godinu dana. I to selo, kažem, će sigurno biti u našem sistemu veoma brzo. Imamo još nekoliko sela, Činiglavci, Srećkovac, koji su podeli zahteve. Imamo sela koja, nažalost, žele pomoć, ali ne žele saradnju, ne žele da plaćaju vodu. Pa ćemo vidjeti znači, šta ćemo tu da uradimo. Nekima treba pomoć oko hlorinatora i dezinfekcija vode. Znači, čeka nas dosta posla kada su sela u pitanju. Ali opet je jedna pozitivna činjenica da čak i bez ovog sela staničenje, negde oko 92% stanovništva, kada govorimo o Pirotskoj opštini, jeste pod ingerencijom vodovoda i jeste ta voda pod kontrolom javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije, što je dobro. Nažalost, u ovim selima živi veoma mali broj ljudi, što ne podcenjujemo, posvetit ćemo se i njima, ali jednostavno postoji neki prioritete u svemu tome. Hvala mnogo na ovom razgovoru i informacijama. Čuli ste, poštovani gledalci, kako je to radilo javno preduzeće vodovod i kanalizacija u ovoj godini, koje su najvažnije investicije i kakav je plan za narednu godinu. Eto, uprkos epidemiji koronavirusa, javno preduzeće vodovod i kanalizacija pozitivno je poslovalo u 2020. godini.